U izložbenom salonu Kulturnog centra Zrenjanina otvorena je izložba originalnih radova, stripova i ilustracija. Samo otvaranje je posjetilo mnogo ljudi. Ova priča je krenula u okviru izdavačke produkcije Kulturnog centra sa objavljivanjem časopisa autorskog i internacionalnog stripa Stripolis. Kulturni centar se trudi da ovakve programe svake godine unapređuje. Ove godine vidjeli ste da mnogi klinci su došli da ponašaju svoje junake stripova i mi ćemo u narednom periodu potruditi se da ovakve projekte unapredimo na neki veći nivo. Kao što vidite, čini mi se da je ova poseta najveća do sada na ovom 7. festivalu i to je nešto što ohrabruje. Kada smo kretali, ni blizu nije bila posećenost, niti se znalo za ovaj festival, a on polako iz godine u godinu prerasta već u internacionalno nešto i nešto po čemu postajemo poznati u svetu. Osim ovog festivala gde smo doveli i goste, gde svake godine dovodimo goste, pravimo radionice, to sve ostaje u našoj arhivi i čini mi se da oni koji su bili klinci pre 7 godina, srednjoškolci, sada su već završili fakultete, vraćaju se ovde i posećuju ovaj festival, to govori koliko su vezani za ovako nešto i govori mi o tome da ipak postoji neka zainteresovanost mlade generacije za strip. Takođe ovde dođu i ljudi koji su mene učili stripu i koji imaju toliko godina, verovali ili ne, i jako mi je drago da su se okupile sve generacije praktično u ovom prostoru koje prate strip. Pored festivala mi svake godine izdamo i časopis koji se zove Stripolis, koji je ove godine ušao u najuži izbor na najvećem festivalu u Evropi, Angulemu u Francuskoj, za jedan od najboljih časopisa koji se izdaje u svetu. Direktor Goran Marinković u ime festivala internacionalnog i autorskog stripa Stripolis dodelio je priznanje projektu Imagine Incredible Comics za unapređivanje i razvoj domaćeg strip stvaralaštva. Mi pravimo stripove ne samo za domaće, nego za globalno i svetsko tržište. Za sad imamo 5 naslova u najavi i pravimo i svoju aplikaciju. Do sada još niko to na ovim prostorima nije pokušao tako nešto, tako ozbiljan projekat i nadamo se uspehu. Za sad su sve kritike bile pozitivne, tako da se nadamo da će to i u svetu biti prihvaćeno. Deca iz vrtića i osnovnih škola su također prisustvovala otvaranju izložbe, gde su u kostimima crtanih junaka prošetali i pokazali kog lika iz crtanih filmova kao i stripova najviše vole. Kako se vama dopalo večeras? Ajde, Roki, prvo ti mi reci. Dobro je. Dobro je. Jesi ti mnogo jak? Jel treniraš boks? I koga ćeš sledeći da pobediš? Nju! Ona je devojčica. A ti? Šta si ti? Snežana. Jel voliš jako taj crtani lik? Pa, ovo sam imala pa sam ovo uzela, neću jako voli Snežana. Šta još voliš od crtanih junaka? Wings i Kung Fu Panda. A ti, Mimi, jel jako voli? Pa možeš ti. Ja sam Mimi i ja volim i druge crtače. Naprimjer, volim puno drugih crtača, neki iCarly i ostalo. I volim da sam mišica. A ko je tebe tako sredio? Mene je starija sestra. Ona radi u Crvenom krstu, pa ima šminke. Pa te mnogo boli to? Ne. Ne, pa to je samo maska, je li tako? Da. A ti? Ja sam Snežana i 7 patoljaka. A ti si Snežana? Da. Mnogo je Snežana danas ovdje. Izgleda. Jesi ti, jel ti voliš taj crtani lik? Da. Koji ti je još omiljeni crtani lik, pored Snežana? Pa, sve Disney-e volim. A ti? Ja sam Snežana i 7 patoljaka. Nisam Snežana, nek sam veštica. Glumim kako nju otrujemo jabukom. A što ćeš to da uradiš? Pa tako ide u crtanom filmu. A ti? Ja sam Catwoman. Ti si Catwoman? Da. Jel voliš taj lik? Da, volim. Znaš ti da je ona nacrtana u stripu? Da, čula sam to. E, ona je mnogo snažna. Da. A si ti snažna kao ona? Naravno. Izložba je trajala do subote. Svi posetioci imali su prilike da uživaju u fenomenalnim radovima poznatih strip autora.